Ramelo, Luca. Čekaj malo, čekaj. Petrina, moj, samo malo, izvim. Tako, provučaš, pusti ovaj sad. Tako, si uzem. Ajde, ajde, ideš prvi, ja ću stavim sa strane, malo da snimam. Da koristiš štapove, važi. Tako. Dođi kod mene da ti namestim sad. Dođi. Stani. Tako, ovako sa sisima. Ajde, ideš prvi Katarina, ajde za rukom. Ajde. Idi prvi, ja ću samo da vas snimam, ja ću vozim sa strane. Tako, štapove koristi gole. Štapove, koristi štapove, tako, Katarina isto. Bravo Luka, štapove, tako, bravo. Štapove, Katarina isto. Bravo!